Nemoj se raspravljati. Ajde, otvori. Nemoj se raspravljati. Bez kontakata. Ej. Da bi on otvori lobanju. Ovaj da bi otvori lobanju. Alo, policija! Beži u auto. Ne, nego auto testo. Evo, to, policajca tuci. Policajci tuci mangupe, tako je. Ajde mangupe sad, ajde mangupe, koga psuješ? Dohvati čoveku. Moraš i vate za vrat, jeli? Te nije se... Jeli, pitam te. Kući. Nećeš ideš kući. Idem kući. Vezi do. Ne ideš ti kući više. Hapsi ga. Hapsi! Tako. Vezi na pot! Tako. Vezi na pot! Tako. Ti kažem. Doći će, prolazi vaše vreme. Guraš i udaraš se, sam rekao sam Prolazi policija. vaše vreme, samo polako. Ima da vas svijamo, kao na uniformi. Bravo momci, bravo!